u petak počneš da pevaš. Ja sviram, Čiko, ja ne pevam. Čikino, u petak počneš i da sviraš i da pevaš. Hoćeš da mi kažeš da možemo da napravimo velike pare? Nemoj ti da se brineš o ciframa, to je moje. Ti samo radi ono što najbolje znaš. Zašto ste odlučili napraviti film baš o Acu Lukasu? Pa nije, ne bih rekao baš da je samo o Aci Lukasu. Znači, ovo je film o jednom našem vremenu u kom živimo i samo kroz protagoniste ili glavne likove, pa i on bio inspiracija i ne samo on, znači tu je bio i moj život i tako dalje. Tako da je sublimacija svega toga, a pre svega ono što se kaže, jer svaki dan je među ljudima, znači svaki dan, znate, on zna i osjećanja i kad ljudi plaču i kad su srećni, kad su tužni, kad mu dođu na koncert, da li su tužni, da li su srećni, odlično ima pregled. Ja sam imao baš sinoć priliku da gledam jednog profesora koji je mene operisao, kako je gledao pomno, pošto je odličan pijanista, gledao pomno šta radi, a jutros mu Aca kaže, ja sam vidio kako me ti gledaš u ruke. Pritom on je stajao skroz sa stuba, hoću da vam kažem, ta preglednost, te bine i tako dalje, i onog što se dešava, to sve, znate, sa njim neko deli radost i tugu kroz tu pesmu. I onda kad to sve uzmete, izmerite, jer da nije muzike i da nije ovih filmova i da nije tih koncerata, kako bi mi bili pokazivala svoje osjećanja pre svega sebi samima, jer mi kad se udubimo u neku pesmu, ta pesma nas pogodi lično, znači zbog neke srećne situacije ili neke tužne situacije, ali niko ne ostane ravnodušan. Ako ste ostali ravnodušani, znači da vam pesma, da ste preskočili tu pesmu. Eto tako da iz svega toga, a znaš, ili znate ono kad dođe i kaže snimili smo film o ne znam, Tomi, o Džeju, snimili ste film o ljudima koji više nisu, ili o pokojniku, sve najlepše. Ne, ovde imate situaciju da vidite kako se živi u show biznisu, pre svega, mislim i ono iza kamere, kako se živi u show biznisu, šta je to? Pa kako se živi kod nas, tako se živi u Americi. Ja sam imao situaciju gde Eros Ramazzotti, pošto smo prijatelji i tako dalje, pa kad smo radili koncert u Beogradu, pošto mislim oni svi rokeri i tako dalje, ali Aca je autentičan taj roker i ima svoj stil života. Tako smo nazvali neki prošli album koji sam mu producirao. I sad kako stojimo, čak kod mene na Instagramu, kako stojimo, ja upoznajem Erosa i Acu, sad imaju slične brojanice oko vrata i Eros mu pokazuje svoju i hvata se za Acinu, ali nazad, razumeš? Kao, ti si jači. Energetski i tako dalje. Tako da, to vam je isto sve dokaz da ima smisla to što smo uradili. Eto. Sad drugi film možemo vidjeti u Stožicama, 23. Jeste, i opredelili smo zato što hoćemo da iz Stožica da snimimo u Stožicama treći deo filma. Znači da počnemo snimak. Jer kad sam ja objašnjavao, a evo ih tu i Suzana i Đudi, kad sam im ja objašnjavao da hoću scenu sa 20.000 ljudi, a ne znam Marakana koja će biti na letu u Beogradu, hoću scenu sa 100.000 ljudi. I onda kaže, kako nađemo 20.000 statista, pa to se ne radi u Hollywoodu. Ja kažem, ne sekirajte se vi ništa, ja ću da se pobrinem za te ljude da dođu, a vi, mislim, nisu znali ideju uopšte. I onda kad sam ih doveo u arenu, kada sad ćete da snimate arenu, onda naravno Aca se popeo, jer niko ne korespondira bolje sa njegovom publikom od njega samog. I on je sad rekao, aj sad 3 minuta snimamo scenu, to je isto bilo i u Zagrebu. I on, ajde sad skandiramo Peđa, onda je cela arena, Peđa. Hoću da vam kažem, znači može to sve da se uradi, onda su mene neki hollywoodski producenti, verujte mi, pošto sam prijatelj sa mnogima i od Eurovizije i tako dalje,
pitali, čoveče, kako ta scena realna? Jer to nije virtuelno ništa, znači nema kompjuterski pa da crtaš ljude, nego to su realni ljudi. Kaže, kako? Ja kažem, vidite, kod vas vi plaćate statiste, a kod mene dođu, oni plate kartu i njima još lepo, jer se lepo zabave, a sutra učestvuju. Znači, to je samo stvar uvek ideje. I prvo će biti film, a onda će biti koncert. Da, tako je. Znači, prvo ide film, koji će biti 90 minuta, i kako se završi film, tako uskače Lukas i kreće rokačina. Probit ćemo do jutra. Ja se iskreno nadam da će biti baš onako, baš ludnica, eto. I drago mi je da taj treći deo krenemo iz Slovenije, da guramo, jer i Lukas i ja volimo Sloveniju, volimo da dođemo ovde, volimo da budemo ovde, volimo ove ljude i drago mi je, kažem, da ovaj treći deo krećemo iz Slovenije, koje ste vi naša braća, znači jednostavno vas volimo i odavde hoćemo da krenemo. Eto.